Dobrodošli u jednu emisiju Peti član. Naš današnji gost je Petar i njegovi verni psi čuvari vučeci Ana, Maksa i Una. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Peti član. Možete za početak da nam se predstavite i vaše ljubimce. Drago mi je što ste došli i drago mi je iz o čemu ćemo da pričamo. Ja se zovem Jovanović Petar. Inače živim gore u Gornjoj Vrežini. Ovo je moja vikendica, kuća, hacijenda, kako hoćete. Inače sa mnom su sada trenutno tri vučjaka, majka, ćerka i sin. Majka se zove Una, ona je stara 9 godina. Sin je Maks, a ćerka ime joj je Anja. Od kako sam došao od 93. četvrte godine otprilike, posle završetka, mislim, posla u Niškoj banci i penzionisanja, ja sam uvek imao životinje i uvek sam i u kući i na placu i zvanično i nezvanično, jer kod mene, pored toga što ja njih čuvam, dolaze i sa strane, jer ovo je neka vrsta divljine. Praktično, pored mene nema nikakvih drugih stambenih objekata. Jedino je gore selo na kilometar i iznad mene je crkva. A možemo da kažemo nešto više o ovoj rasi? Kakvi su to psi? Nešto što je specifično za njih? Ova rasa vučjaci vrlo često se i preko interneta i uopšte na televiziji priča o njima. To su veoma sahvalni psi. Ovo je čisto nemački ovčar. Inače, poreklo mu je iz Splita. Una je ta koja je prva došla, misli ta njihova majka. Inače, otac je Cezar, isto tako iz Vlasotince, isto jedna velika, kako se to zove, ja ne znam, ali verovatno veliko leglo. I oni su zahvalni, na primjer, sigurno se interesuje, obično kažu veliki psi, pa mnogo jedu. Međutim, oni se samo jednom ujutru hrane, granulicama, najčešće granulicama, to ja tako hranim, ne znam kako drugi, i uz to dodajem ponekad malo kuvanog pirinča, malo kuvane makarone i obavezno unutra goveđeg mesa. Pravilo je da psi, naročito vučjaci, ne konzumiraju svinjsko meso, niti svinjske kosti. Tako da se ja toga držim. Jeste da ovo malo skuplje košta, ali vidite kako oni izgledaju, oni su kao lutke. Recite mi, kako ste počeli da čuvate njihovu majku, kako ste je dobili? Pa znate šta, ja sam od uvek voleo životinje, još kao dečačić u Vranju. Uvek sam ponekad ili neku lutalicu dovodio. Imao sam uvek problema sa mojim roditeljima, jer tu nije bilo ovako, ja imam negde preko 40 ari placa. Tamo u Vranju je vrlo malo bilo, 3-4 ara, ali sam ja uvek imao po neku životinju i to ne na dozvolu roditelja, nego samo je se nađe. Tako da, a naročito kasnije kada sam odrastao, kada sam se oženio i tako dalje, i kad sam malo više upoznao ljude, verujte mi, ja sam posle toga zavolao životinje. Jer nikada niko ne može da vam bude tako dobar, tako iskren i prijatelj kao što životinje, naročito psi. Da, nismo rekli odakle ste dobili u njihovu majku, kako ona došla, kako je došla ona kod vas. Moja ćerka je jedna osoba koja se bavi time profesionalno. Moja ćerka je u stvari najveći krivac što je Una došla, jer mi smo pre Une imali smo Dobermana,
pre Dobermana imali smo Pikija, tako da praktično ovde na ovom placu je pro defile raznoraznih rasa i raznoraznih psa, pasa. A moja čerka je, pošto se ona bavi se uzgojem, ima ove škotske terijere, onda ima, sad ima, šta još ima, ima raznorazne vrste, ali pravo profesionalno se bavi. Ona je u Splitu, kad je bila u Splitu, dobila je na poklon Unu i Una je od tada došla ovde i evo već ima 9 godina kako je sa nama. Rekli smo da ste mnogo psa čuvali. Da li su oni dolazili u kontakt sa nekim drugim životinjama, osim što se njih troje druže? Ne, kažem nešto ovde kod mene, pošto je ograde, vrlo retko, imali smo priliku jednom da je lisica ušla i jedva sam je spasio. Jer inače, nekoliko, moram to da kažem, nekoliko puta su, jednom ili dva puta su ulovili zeca. Jer praktično ovo je divljina. Jer, znaš to, kad je zima, kad nemaju šta da jedu, oni ispod ograda se provuku i ovih ulove, evo, dva zeca sa do sada, a lisicu sam pustio nekako uspesom da je spasim. Inače, već je bila gotova i ona, jer oni su jako su nezgodni, jako su brzi, bez obzira što su vučeci. Oni nisu lovački psi, ali pošto je malog prostora, 30-40 ari, oni vrlo brzo završe sa nekim dođošem, jer tu oni su toliko privrženi teritoriju koju čuvaju, da je to neverovatna stvar. Ja vam kažem, svaki traktor koji prođe, svako vozilo, svaki čovek, to je ludnica od njihovog lajanja i od njihove želje, razumeš, da niko ne sme da uđe unutra. Ma mogli ste čak i da vidite kad ste vi najšli. Da, rekli smo da ih, imamo se da ih vi baš volite, negujete. Možda nešto kažem o njihovoj nezi, o tome da li idu kod veterinara, kako... Da vam kažem nešto, svako ko misli da psa treba jednostavno dovesti i ostaviti ga da se sam brine o sebi, da se snalazi ili da ga negujete ili da ne vakcinišete, za mene taj čovek u stvari nije dobar čovek. Ja njih troje non stop svake godine obavezno kod veterinara za protiv besnila, su te injekcije, ne, u stvari oni dolaze ovde, ja ih dovedem veterinare i oni to završe sa njima. A hrana, nikada ne možete da štedite na njima, jer to je zlo. Ja nisam takav čovjek. Ja volim ne samo pse, ja volim sve životinje. Saznali smo da vi njih mnogo volite, su oni vaš peti, šesti, sedmi član, drugi, treći. Obzirom da ja živim ovde sam, mislim, oni nisu moji peti, šesti, oni su moji drugi, treći i četvrti član. Zašto biste preporučili baš ljudima da uzmu kao kućnog ljubimca vučijake? Ja bi svakome preporučio, mada nemam mnogo iskustva, vučijaci imaju dvostruke, oni imaju, imate vučijake koji imaju dugu dlaku, imate vučake koji imaju ovakvu kratku dlaku. Međutim, oni imaju tu kratku dlaku, a ispod nje imaju još jedno krzno. Tako da, cele zime mogu, normalno, ne napolju na snegu, ali u jednom boksu, evo vidjet ćete, verovatno će snimiti kakav je to boks, od zidane cigle, i to bez obzira što ima otvor gde oni ulaze. Ali to je za njih fantastično unutra. Oni se sklupčaju, imaju to krzno i cele zime na minus 15, na minus 10 nema potrebe da ih utopljavamo, da ih dovodimo zbog toga su veoma zahvalni za čuvanje. A drugo, vi nemate boljeg čuvara dvorišta, kuće od vučjaka. To su neverovatno, oni neverovatno dobro čuju, neverovatno dobro vide i neverovatno dobro najavljuju. Jesu, nezgodni su za neke koji žele da kradu, da ulaze tamo gde ne treba, onda su vrlo opasni. Opasni su jer mogu i da napadnu i da nekog povrede i tako dalje.
I zbog toga ja, celokupno, bez obzira što je ogroman, vidjet ćete, to je ogroman plac, oko 35-40 ari, on je ograđen tako da oni ne mogu ni slučajno da izađu. Retko kad mogu da izađu iz to. Desi se ponekad da pusti ograda, ja to odmah popravim. I nikakav problem nije da oni stalno budu ovde. Zato vole da ja budem prisutan, vole da ljudi dolaze i vole da upoznaju nove ljude. I za njih je to jedna velika radost. Hvala vam što ste bili gost emisije Peti član. Meni je veliko zadovoljstvo što ste došli. I veliko mi je zadovoljstvo što mogu tu rasu Vučjake na neki način da u javnosti prikažem u jednom pravom svetlu, jer mnogi se plaše, mnogi misle ko zna kako su to zli psi. Vučjak je veoma pametan, veoma dobar i dobroćudan i verujte da nijedan pas ne liči na gazdu kao što Vučjak liči na gazdu. On se ponaša onako kako se njegov domaćin ponaša u životu. To budete sigurni. Hvala vam još jednom. Molim. Dobrodošli u emisiju Peti član. Naša današnja tema su psi i vučjaci. Da kažemo šta je karakteristično za njih i šta ih posebno izdvaja u odnosu na ostale vrste psa. Pa ovako, nemački ovčar, samo ime mu kaže, poreklo i čime se bavi. Znači, on je gonič stoke, obično se čuva za, u prirodi, odnosno za njegove osnovne namene je čuvanje i jurenje ovaca. Kod nas je ustaljen jedan drugi izraz vučjak. Vučjak, znači, najviše podseća na njegovog pretka, znači oni su postali od vukova, svi psi. Tako da je nekako konfiguracija i sam izgled glave i tela podseća na vuka, pa je zato kod nas to neko uobičajeni vučjak. Inače, nemački ovčar, dobro, imamo mužek i ženke, razlikuju se po veličini. Mužek bi trebao da bude težine negde od 20 do 40, ženke sa 20 do 30 kg. Visina se isto razlikuje, visina nemačkog ovčara mužjaka je negde između grebena, između 60 i 65 cm. Dok je kod ženkice to nešto niže, znači od 55 do 60 cm. Tako da je to nešto osnovno kako razlikujemo. Imamo ih u krem boji, ima ih crnih nemačkih ovčara. Karakteristika nemačkog ovčara je to da on treba biti tamnije boje, oči, znači srednje veličine, trebaju biti što tamnije, da bi odgovarali eksterijeru celog kad vidimo da to bude jedna kompaktna ličnost životinje. Prednje noge je karakteristično da su mu izuzetno prave i paralelno stoje, kad se pogleda i sa strane i od napred. Znači, od napred kad se gleda ovako direktno u njuškicu, onda su one baš paralelne. I razlika između prednjih i zadnjih nogu je to što zadnje noge imaju mali nagib prema nazad. Tako da kad pogledamo psa sa strane, imamo onakav karakterističan položaj nemačkog ovčara, to je prednje noge prave, ukopane, zadnje noge malo idu prema nazad. Vrat bi trebao da bude pod nekih 45 stepeni prema osnovi, odnosno prema zemlji. To su neke ovako, da kažem, više stručne neke stvari. Zubalo je isto vrlo bitno kod nemačkog ovčara, znači kao i kod svih drugih pasa. Makaza stoje zubalo, odnosno donji zubi i gornji zubi treba tako da stoje da ivica donjih zuba, odnosno spoljašna ivica, udara u unutrašnju ivicu gornjih zuba. Tako da to je to, ako se to ti neki osnovne stvari nisu ispunjene, onda ne može i loše prolazi na takvičenju pasa. To je više, kažem, opet stručna neka strana. Zašto treba biti pas, nemački ovčar, naš ljubimac? Pa ako imamo dvorište, to je prvenstvo, znači pas čuvar i trebamo se obhoditi prema njemu tako. Znači on je tu da bi čuvao, a izuzetno je da spada u odanu vrstu, temperamentan jeste, ali je staložen pas. Znači nema izlete agresivnosti, nervozi i to. Čim tako nešto dešava, znači to nije baš u onom standardu. Što se tiče odnosa prema
ukućanima, deci, dobar je. Nije zahtevan, znači zahvalan je pas za čuvanje. Imamo jednostavno jednu obavezu, to je da redovno četkanje, higijena psa je obavezna. On spada u dugodlake pse, velike pse i moramo se obhoditi prema njemu tako. Zahtevan je što se tiče druželjubivosti, želi da dosta vremena provodi sa ukućanima, sa ljudima, sa decom. Znači ne smemo ga zapostaviti. Jeste čuvar i on sad samo čuva, da ga neko stavi na lanac ili u kućicu i to je kraj. Znači moramo se o njemu hoditi, pa u skladu emisije Peti član. Da kažemo, spomenuli smo tu negu, to četkanje, da kažemo još nešto više o nezi psa i o njihovoj ishrani. Ishrana psa spada u veće pse. Znači moramo znati da taj pas, dnevni obrok njegov, nije baš kao ono što smo pričali, čivavice, maltezer i ovo. Znači zahtevan je pas što se tiče hrane, ali nije sad nešto probirljiv da moramo nešto specijalno mu spremamo. Kao za prethodne pse što smo pričali, tako i za njega važi. Znači postoji paleta veštačke hrane, paletirane u gelu, u želeu, u konzervirane hrane, koja je određena za veličinu i za starog psa. Ja uvijek preporučujem to, da se takva hrana koristi. Ljudi koji hoće jeftinije da prođu sa ishranom, idu do klanice pa nabrave neke druge stvari, tipa grkljane ili tako neke stvari, pa onda to kuvaju, može i to. Ali trebamo odrediti šta ćemo ishranu njegu prema onom što mi možemo da mu pružimo i što je u tom trenutku nama najlakše. Treba da znamo da povremeno negdje putujemo, odlazimo, pa taj neko ko čuva našeg psa, treba isto da mu daje neku hranu. Ako smo već psa navikli na neku hranu, da ne bi menjao svoje navike i da ne tuguje previše, jer on mi je obično kad mi odemo na neko duže vreme, imamo i taj proces tugovanja, pa onda odbija hranu, pa još ako mu promenimo hranu, i to može biti problematično, tako da preporučujem paletiranu hranu uz neke naše dodatke kad želimo nešto da mu damo i tako. Znači nije zahtevan. Nije zahtevan pas. Ali moramo paziti da koncentracija i količina svih oligo i mikroelemenata u hrani, počeo od magnezijuma, cinka, kalcijuma i ostalih stvari, mora biti ispunjena baš zbog toga da bi taj pas je dosta veliki i dosta se troši u periodu rasta do godinu dana, znači razvoja njegovog do godinu, ajde i dva meseca, mora da se formira pravilno, znači pravilno mora biti i količina i sam sastav hrane. Da još nešto dodamo o nezi, spomenuli smo to četkanje redovno, šta bi još mogli da kažemo o tome? Pa on je pas koji se čuva u dvorištu. Znači njegova higijena treba biti na nivou, ali ne kao higijena pasa koja je sa nama u sobi. I isto kao i kod drugih pasa, vrlo je bitno od početka, znači da bude pas očišćen od parazita, da se ta čišćenje protiv parazita redovno sprovodi i redovna vakcinacija pasa, počev od protiv ovih virusnih bolesti, pa onda protiv besnila i to je onda kad napravimo taj jedan krug, onda nam je mnogo lakše, znamo i kad i šta sve piše u knjižici i pridržavamo se tog. Možemo posetiti veterinara, odnosno da posetite veterinara s vremena na vreme da vidite onako jedan pregled da li je sve u redu sa njime. Dok se igrate sa svojim ljubimcem, vi ga i mazite i pazite, ne do Bog da se pojave neka izraslina ili tako nešto, vi ćete to primetiti, onda kažete svom veterinaru i onda on reaguje. Hvala vam što ste bili gost emisije Peti član. I drugi put. Ovaj izuzetan pas koji je po nekim kriterijima idealan dolazi iz Nemačke. Nastao je kao rezultat strpljivog rada na selekciji kapetana Max von Stefanika koji je u prethodnom veku dao sebi zadatak da ukrsti više rasa ovčarskih psa. Nemački ovčar, kakvog mi danas poznajemo, bio je rođen. Veoma brzo stekao je veliku popularnost. Godine 1889. amateri su osnovali prvo društvo nemačkog ovčara koje je okupljalo više od 30.000 članova raspoređenih u stotina klubova. Danas nemački ovčar je najpoznatiji i najrasprostranjeniji pas u celom svetu. Obdaren jednom od najboljih njuha u svetu psa, postoje majstor umetnosti praćenja traga, bilo da se radi o traganju za nekim kriminalcem, izgubljenim detetom ili pronalaženju nekoliko miligrama droge na dnu torbe. Ima takvu reputaciju kao pas policajac da ne mora više da se dokazuje. Nemački ovčar je, zahvaljujući toj aktivnosti, nažalost stvorio sebi sliku represivnog psa, iako je u istoj meri izvrstan u miroljubivoj ulozi psa pratioca slepih ili ulozi spasioca na planini. Može mu se takođe bez problema poveriti čuvanje nekog stada.
Ovaj pas sa glavnom osobinom psa koji ima potrebu da dominira mora da bude vođen čvrstom rukom od strane gospodara, koji će biti sposoban da mu nametne svoju volju. Nemački ovčar može da postane izvrstan i neustrašiv, čak opasan mehanizam napada i odbrane, kojim samo njegov vlasnik može da rukovodi nakon neophodnog staža kod profesionalnog dresera. U suprotnom, on može da bude izvrstan kućni ljubimac, umiljac sa svim članovima porodice, nežan, strpljiv sa decom prema kojima postupa uglavnom zaštitnički.